Pevat, nisam da čuo. Ja kažem, hoćeš kaf? Hvala ti. Da? Hoću ti srk, možda vas. Hvala ti. Sura. Odi, brate. Minja, brate. Da, brate. Ja, gdje je bebicu, to je najbolje i te od ruke, brate. Jesi bila sam, a da bila i sva na ruke. Ali ti si odima posle pumpa, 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 brate. A ti si spavao kad su kad ti vodili ljubav? Da, posle si ja spavao, brate, kad su se krljali, brate. To se zove ljubav. John Kennedy, brate. Boki, bali, tak sa kogim sa kogim kažem, Niku, što ti je, bre? Molim te! Češ kapu skuvaš? Dobro jutro, brate. Hoćeš, mislim, možeš da piješ sa mnom, brate, naravno, uvek, brate, ti je. Dobro jutro, jedan srk samo, da me glava... Ti ja, brate, uvek. Hvala. Hvala sad. Drence! Šta je ovo, brate, sad? Novi, brate, duk se je. Da mi vam mamu i vama i teranovi i teranove. Da vam je da mamu piču. Kad plati, brate, lepo. Duk s 5-6 glava, brate, onda zna, razumeš? Onda zna, brate, da je ori Điđi, brate, i to je to. Mislim, na kompleksu baš tolike. Mislim, malo veći. Brate, robu, brate, imam uvek odem kod ovih mojih, brate. Kruševac. Pa i ovako ne Snajka sad dolazi. Ne sebe dok ne dođe Snajke. Sabotiram. Kad mi nađu ljubav novu, sabotiram. Kad mi muziku pozovu, sabotiram. Ako me bude sabotirala, znači vidi, a kaže, mama je rekla, mama je rekla da. Mama, zar to je onaj svet ko mi meni priča loši? A? Pevam pesmu. Da li ti je mama rekla? Reci. Slađena mama je dala dozvolu za brak. Sigurno to? Da. A što je rekla Slađa? Da. Je odvrnula glavom? Da. Rekla je da. Znaš da sam ja vama rekla, vaša sreća je moja sreća. Kaže, ništa s kovoj kafu pa dođi. Da priča vodi, od sad ću da zovem Tašu. E, može. Ja, znaš šta sam imao problem ja u životu? Znaš šta me nije volila, brate, znači ni jedna ni druga tašta. Ova druga me mrzela, brate, kao Nemca, brate. Kunem ti se, Boga mi. Zato što ja sam ovakav kakav jesam, ja ti kažem sve, brate, u lice. Ja nema tu da ti pezim, brate, razumeš znači? Ja ti kažem, brate, razumeš znači u lice, tako, tako i tako, uvek, brate, i sve, i davao, i ovo, i ono. Pa pričao sam ti, znaš šta? Ali ne vredi, brate. Valjda neće da bude s tobom tako.
to je Miljac, doći vrata, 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 vrata. Ja sam dobro tako što smo dobro do toalete. Hoćeš ti još u sedite, sedi to što sedi. Sad će to što da dođe. Aj, kašta, kašta, dobila si zeta, spremaj lovu da kupiš BBA. Povedi je, povedi je u kolo da li sve, ajde curo do mene da vidimo da li sveš. Zašto? Gajtarabe, dosta devojaka, mladoženja, viri iz trnjaka. Ova svadba, mora da se, ova svadba, najbolja u selu, oženi smo. Oženi smo. Njega na mrdelju. Gde je majka moja? Ja mislim da je krenula vamo dok. Ali ona može, mora da putuje.